Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo sa jednom izuzetnom damom koja, evo, sa svojom porodicom nekih preko 3 decenije kompanija postoji, a negde pre jednog kratkog vremenskog roka su onako, ja mislim i svi zajedno, jeste ona primila tu nagradu, ali onako za celokupan trud i te preko 3 decenije postojanja dobili su i jednu jako značajnu nagradu. Naime, naša gošća danas je proglašena preduzetnicom godine u Srbiji i predstavljaće nas i u Monte Carlu na svetskom izboru za preduzetnika ili preduzetnicu godine, je li tako? I ono što je zanimljivo je da je ona prva dama, evo koliko se ta nagrada dodeljuje ovde kod nas u Srbiji od strane Ernst & Younga, prva dama koja je dobila tu nagradu, tako da mi je veliko zadovoljstvo da vam predstavim moju današnju gošću, Jelenu Popović-Bujić. Dobar dan. Jelena, prvo ovako hvala ti na gostoprimstvu ovde kod vas u firmi. Dobrodošla ti nama u serijal. Hvala. I evo za početak, najprej ja te zamolim da predstaviš i sebe i firmu, šta je to što vi radite. Da. Pa ajde ovako, prvo ću firmu da predstavim. Dobro. Firma je nastala pre 32 godine, kada je moj otac, koji je inače bavio se pejzažnom arhitekturom i radi u gradskom zelenilu, ali uvek imao neku svoju baštu i voleo da gaji salate, javio se na konkurs McDonald'sa koji tad dolazi u Srbiji. Oni su tražili nekoga ko bi hteo da uzgaja zelenu salatu i da je prerađuje, faktički tu iceberg salatu, da prerađuje za njihov Big Mac čuveni i za ostale proizvode. On se javio tad na konkurs, dobio čovjek posao, napustio svoju tadašnju firmu i krenuo u preduzetničke vode još tada davno, mislim, radići za neku multinacionalnu američku kompaniju za koju niko do tad nije čuo, mislim, i proizvodi salatu za koju niko nikada čuo nije, tako da je on preduzetnik nad preduzetnicima. I onda je on kasnije razvio, prvo je počeo od McDonald'sa, kasnije tu salatu počeo da prodaje u supermarketima u onom rinfuznom, da kažem, glavičastom stanju, da bi negde 2006-2007. godine počeo da secka i prodaje onu seckanu opranu salatu u kesi u supermarketima, gde su ga potrošači onako bledo gledali, jer do tad su svi čuli za putericu, a ne kamoli za neku iceberg salatu i seckanu opranu u kesi koja košta 10 puta više od te puterice. I dosta su se, onako kažem, smijali. Međutim, otac je bio jako uporan i onda je pravio razne degustacije, promocije, kako učio ljude da jedu faktički salate. I kao firma smo napravili boom tek 2010-11. Ja sam pomagala iz svoje nekih drugih branši, pomagala kod tih promocija. Tad smo napravili neke inovativne događaje u marketima kao Kutak zdravlje, gde smo radili pravu edukaciju potrošača na jedan inovativan način sa glumcima, sa animacijama, sa doktorima, sa nekim priručnicima i tako dalje. I tad je krenulo faktički se prodaje salata. Mislim da je s jedne strane doprinulo to i što smo malo obučili ljude, a s druge strane što ljudi više nisu imali slobodnog vremena da sami kući seku i peru tu salatu. Tako da su se te dve stvari spojile i onda je firma krenula dalje da raste u toj prodaji salata, da bi kasnije se proširila i na ostale segmente poslovanja. Danas firma ima negde 120 zaposlenih i imamo 4 delatnosti. Jedno je uzgoj salata. Pored glavičasti gajimo rukulu i spanac zbog izvoza, što će i kasnije možda pomenuti. Drugi deo je proizvodnja plastenika, jer moj otac je počeo proizvoditi plastenike za sebe, pa kad je savladao to znanje, onda je to podelio drugima i onda ja mislim da je preko, pa ne znam, sigurno 10.000 plastenika proizvoda za sve ove godine. Treći segment je prerada salata i povrća, u smislu gde mi peremo, sečemo i pripremamo gotovo za pripremu bilo kog obroka taj deo. I četvrti deo je trgovina povrćem i voćem, gde imamo preko 180 artikala, samo voće i povrće u svim oblicima, i imamo konvencionalno i organsko. Tako da to su neke 4 delatnosti koje ova kompanija radi.
A što se tiče prode, prodajemo s jedne strane tim ugovorenim kupcima kao što je McDonald's, ove OMV pumpe i neke druge ove pumpe. Prodajemo distributerima koji dalje preprodaju povrće i voće. Prodajemo trgovinskim lancima, sve ono, domaće trgovinske lance i u regionu pokrivamo. I prodajemo hotelima, restoranima i kafićima. I peti segment, ja i da kažem izvoz, to nam je onako... ovo je sad ključan segment na, kome, na koji smo se najviše ove, orijentisali. Tako da, eto, to je manje više o firmi. Da, o firmi da. Ja sam možda propustio u samom predstavljanju tebe da kažem da si ti danas i suvlasnica te firme i da si generalni direktor firme i da otuda i negde sva ova pažnja koju si dobila sa apsolutnim ono, pravom. I zahvaljujući tom nekom radu i svemu što si uložila kroz porodičnu firmu zadnjih 7-8 godina, koliko si tu zvanično, jel tako? Da. Međutim, ja ću da te vratim, eto, sama si rekla, tvoj otac je negde pokrenuo sve to. Da te vratim malo onako u detinjstvo, zanimljivo je da ti nisi ni rođena ovde u Srbiji, jel tako? U Africi sam rođena, da. Odakle? Da pa tate, otac je radio kao pejzažni arhitekta, radio doba Gadafija, kad je ono bila stara Jugoslavija, i radio je tamo na uređenju njihovih vrtova za vojne baze koje su tad radili, tako da je on tamo živeo dugo godina. Mi smo živeli, ja sam prvo rođena, pa smo se vratili u Srbiju, Jugoslaviju tada, pa je onda on se posle vraća i radio je, dugo je radio tamo. A ja sam posle išla u osnovnu školu tamo, znači taj neki prvi početci, sam prešla tamo i onda smo se konačno svi vratili i počeli da živimo ovde. Mm-hmm. Tako da ja od celog svog detinjstva sam negde Srbiju nikad nisam, u stvari Jugoslaviju, doživljavala kao neko mesto gde ću ja da živim. Ja sam od malena sanja će budem jedna uspešna poslovna dama u Americi. Mene biznis od uvek jako privlačio i stvarno sam sanjala da će meni Amerika bio neki životni san, ali prosto kako su nas bombardovali i u Libiji, tako i u Srbiji, očigledno da meni ta Amerika nije suđena. Jer se sećam, moj prvi pokušaj da odem u Ameriku je bilo kad sam mi te bilo ono doba sankcije. Ja sam tata htjela da idem na četvrti srednje, kao da završim Ameriku i da konačno odem u tu Ameriku. Tad prvo niste mogli da izađete iz zemlje, a s druge strane, kako se zove, ne znate šta je gore, mislim da li baš da uzmete libijsko državljanstvo ili naše državljanstvo. Tako da, tad sam ostala prvi put u zemlji. Onda sam se pomirila s tim, radila sam za džeparac kod oca, sam htela da imam svoju neku sigurnost, upisala sam osnovne studije Fakultet organizacionih nauka i to sam završila i onda se ukazala prilika da idem na MBA studije u Atlanti, to je bila neka Fulbrightova stipendija koju je davala američka ambasada. Ja se prijavila na taj konkurs i od 1000 kandidata nas 6 prođe i naša dokumenta stignu u Washington i ja kao sva srećna idem u Ameriku. Međutim, bio uslov da se polaže neka dva ispita stručna. I ja sam prvi prošla i pred drugi koji mi je bio dosta teži taj ispit. Imala sam saobraćajnu nesreću noć pred taj ispit. Tako da sam ja opet na kraju ostala u Srbiji. Mene su čak molili iz ambasade, su mi tražili da ostavim dokumenta godinu dana. Sačuvat će da ja za godinu dana upišem te studije. Međutim, ja sam rekla, ja ne mogu. Mislim, pogotovo što taj ispit umeđu vremenu nemate gde da položite. Bila je Jovanova i tačka. Mislim, mogu da odim do neke Mađarske i to, ali to je bilo nerealno u tom trenutku. Ja sam sad pomerio i kažem, ok, ostajem ovde, nije mi suđeno. Da bih... posle igrom slučaja su došle neke engleske studije. Chartered Institute of Marketing je došao u Srbiju, su otvorili svoje predstavništvo i onda se mene, čak mi se to i više svilo, sam ja volala marketing od uvek i cijela moja karijera je počela u marketingu i onda sam se prijavila na te studije, obezbedila sebi stipendiju za iste i tu sam u suštini pokupila najveće znanje, zato što engleski konsultanti vas uče kako da razmišljate kod njih. Celo predavanje, vikendima je bilo, ponedeljak, petak, radite normalan posao, vikendom imate to predavanje od 9 do 5, gde oni otprilike vam prenesu, kao, ovo je teorija, ispišu teoriju, ajmo sad case study, case study, case study. I vi kroz case study, kroz stalno to dresiranje, naučite u suštini da razmišljate. Vama je
ceo ispit vas kao angažuju kao konsultanta, na tom ispitu vi čitate na 10 strana o nekoj kompaniji i njenim problemima i onda vi rešavate probleme te kompanije, imate 3 sata da to odradite, onda to se šalje u Englesku, tamo čekate mesec dana da dobijete rezultate svog ispita i tu vam nacenjuju ono da li ste imali gramatičke greške, što bi verovatno gledalo ovde u školstvu, nego vam gledaju kako razmišljate u suštini. I to je meni najviše pomoglo kasnije u karijeri da naučim da razmišljam i da se uvek postavim iz ugla konsultanta, ono, prosto. I to je negde oblikovalo moj taj neki poslovni deo. I ništa, ja sam karijeru svoju počela, bežala sam od ajsberga, prosto moj otec je hteo da ja budem tu, međutim, ja sam rekla ne, ja ću da budem negde u svetu i stalno sam bežala te firme. Mada sam uvek pomagala, mislim, prvo od seckanja salate za džeparac do, sećam se, bombardovanja. To je bilo 99. godine, kad su nas bombardovali, tad je McDonald's bio ključan kupac, vama zatvore McDonald's i vi ostanete sa nikad lepšom salatom na polju. I mi nemamo šta radimo s tom salatom, prosto podeli dobrotvorne svrhe, ali ni to nije dovoljno, pošto je bila ogromna količina. I ja sad tadašnjim momkom otišla na pijacu i prodavala salatu, mislim. Što je isto opet jedno iskustvo, naučite srpski, tvore mentalitet kupaca, mislim, kako oni razmišljaju na pijaci. Ta psihologija vam je u stvari ključna, ono, kako ljudi razmišljaju, kako uopšte kupuju stvari, tako da i to bilo jedno dobro iskustvo. Hvala Bogu, bombardovanje se završilo, firma nastavila sa poslovanjem. Onda sam kasnije kroz marketing radila na tim promocijama. I onda sam došla 2015. u firmu, a sad ću reći šta se u stvari dešavalo. Znači, moj put je prvo bio marketing agencija. Ovation BBD je bio moj prvi posao, gde sam učila osnove advertisinga. Onda sam htela malo više od advertisinga da idem u marketing, pa sam prešla neki tada privatni penzioni fond koji su vodili Izraelci. To je trajalo neko vreme i onda sam kasnije prešla u Comtrade grupaciju, prvo u marketingu, a posle sam se prebacila u business development i prodaju za jedan segment koji radio za jednu američku multinacionalku koja je stajala za sve i prodavali smo neke skupe štamparske mašine. I meni je to iskustvo u stvari najviše pomoglo da proputujem svet, da upoznam različite ljude, da upoznam različite biznise i da učim i prodaju i uopšte da učim kako se uopšte razvijaju ti poslovi i da stvarno imam dobre mentore, ono što i u Comtrade-u, što i izvan Comtrade-a kroz te multinacionalke, da gledam kako se uopšte organizuje posao, mislim, kako se organizuju ljudi, kadrovi, organizacije, profitni centri, troškovi, mislim, bukvalno jedno onako ozbiljno znanje. I to je trajalo sve do 2008. godine, kad sam ja dobila ponudu od te multinacionalke da odem u svet i da biram gde ću da sedim. I ja prihvatim, ja sam bila u maju 2009. da napustim Comtrade i da pređem da radim. Međutim, desila se svetska ekonomska kriza i onda su me zvali u januaru mesecu i rekli budget freeze, hiring freeze, u smislu da ne mogu da trenutno zaposle ljude. Ja ostajem tu, taj sektor, mislim, isprodavali skupe mašine koje trebaju banke da finansiraju. Vi shvatite da tog posla nema ništa, ne zna se dok će kriza trajati. Ja sam imala kupce koji i da hoće da kupe, ne mogu da dobiju sredstva, tako da ne možemo da, taj biznis nije održiv. I ja 2009. napuštam Comtrade, jer mogla sam da radim neke druge poslove, ali prosto nisam sebe videla u tome. To je bio idealan period, tad još uvijek niste imali porodicu, nisam imala decu i mogla sam u tom trenutku da rizikujem, što mi se reklo. I krećem u consulting vode i osnivam firmu. Prvenstveno sam ja osnovala firmu, pa je došla moja koleginica za ljudske resurse. Onda nam se priključuje moj suprug koji je IT konsultant, koji u tom trenutku isto se njegov segment gasio zbog krize i nas troje faktički na kraju napravimo tu firmu i krenemo u consulting vode. I to je naš neki prvi preduzetnički gde sam ja bukvalno iz pidžame, mislim, što bi se rekla, iz kuće pokrenula posao, da smo mi stvarno za vrlo kratak period stekli jako ozbiljne klijente u modnoj industriji, u IT industriji, farmaceutskoj industriji, kozmetičkoj industriji. I tu smo opet učili od drugih kako se radi, upoznati sa različitim industrijama. I radili smo usluge u smislu marketinga, tog HR-a, odnosno upravljanja ljudskim resursima i IT-a, znači sve kombinovano. Ali najveći segment je bio organizacija događaja. To je nešto što sam ja uvek volela. I mi smo bili poznati po tome da za najmanje para napravimo najoriginalnije događaje i da pomeramo stalno granice nekog onako
nekog standardnog načina organizovanja, što je pomoglo i Icebergu s druge strane kao jednom od naših najznačajnijih klijenata. S njim smo radili dosta projekata od istraživanja tržišta, što je jako bitno, kreiranje tih ukusa, razvoja novih proizvoda, do ispitivanja trendova, do organizacije učenja ljudi da jedu tu salatu. I to je trajalo, eto kažem, do 2015. godine. Tada se dešava ukrajinska kriza. Ovo je prvenstveno opet, ona istorija se ponavlja, kao i sada. I tada Rusija 2015. uvodi sankcije za uvoz proizvoda iz Evropske unije. I tada vam Srbija postaje jedno idealno tlo za strane kompanije da dođu u Srbiju, da bi Srbije faktički radile Rusijom. I tada na scenu stupa jedan italijanski konkurent koji je prvenstveno došao Momocu da došao da kupi njegovu firmu. I oni su vršili pregovore već 2014. godine, su pripremali, radili su due diligence firme, pokupili sve podatke. Moj otac je nekako želao da to onako proda. Ja se sećam da mene pozvao na sastanak 2015. godine, idemo mi kod advokata. Ja sam taman porodila s drugim detetom. I odlazimo kod advokata i dolazimo, tu dolaze predstavnici firme, sedimo mi s druge strane, ovde sedi ovaj advokat, iznosi nam dokumenta i ugovor da prodaju firme, ja pročitam iznos i pogledam otrku o čemu se ovde radi, pošto to je bila stvarno sramna ponuda i oni kao pa ne ništa, eto mi vas da kupimo. On ja kažem, tata, ustaj, polazi, idemo. Mislim, prosto nije prihvatljivo. Nakon toga smo još jednu iteraciju došao vlasnik te firme. Sedali smo baš tu u bašti da isto pregovaramo o kupovini firme. Međutim, mislim, ne možete vi raditi posao sa njima i ne po takvim uslovima. I ja tad odlučim da ostavim sve svoje kako se zove, poslove. Mislim, tad sam i radila paralelno, iako sam se porodila, ja sam posle 15 dana vraćala na posao. Prosto kad ste preduzetnik, nemate baš puno vremena da uživate u svim tim čarima trudnoće i svega, ali šta da radim, mislim, da se sve organizovati u životu. I ja u maju mesecu dolazim u firmu i kažem, sad ćemo zajedno se borimo. Oni su osnovali firmu ovde. Međutim, ja sam znala da, mislim, vi dok osnujete firmu, dok vi pokrenete fabriku, proizvodnju, da ipak treba vremena, ne možete mi preko noći da se sad kao krenuli ste da radite neki posao. I ono što sam znala da oni će doći tu prvenstveno zbog ruskog tržišta, ne zbog Srbije, ali naravno kad su tu kao i svi normalni, naravno će pokušati da pokose tržište, mislim, pritom su oni za nas gigant, mislim, mi smo jedna mala firmica ovde, oni to rade 30 godina u Italiji, mi radimo 30 godina u Srbiji, mislim, gde smo imali i sankcije i bombardovanje i svetsku ekonomsku krizu i ne znam šta sve nismo imali. Oni su živali u jednom uređenom ekonomskom tržištu koje ima kulturu jedenja salate. Što ja kažem, mislim, kad smo se mi s maslinovim uljem koristili za plažu, oni su ga jeli, mislim, u svojim salatama. Mislim, sad vi dobijete takvu konkurenciju i vi sad kao treba da se tučete na tržištu, ali naravno ništa nije nemoguće. Ja dolazim ovde prosto kao marketing, ajde da krene, međutim, vrlo brzo vi počinjete da učite ceo biznis od nule. Izvini, moram da te prekinem ovde, zato što mi je zanimljiv moment da te pitam zašto ti u tom trenutku odlučuješ da napustiš sve to svoje što si pokrenula i da se vratiš u porodičnu firmu? Prvenstveno, s jedne strane znam da otac neće moći sam da se, izbori sa celom tom pričom i da mu trebaju ta neka iskustva i znanja. S druge strane, kad ste vi, ja sam dobila drugo dete, i vi kad uporedite marketing consulting sa nečim što je zdrava hrana, shvatite da je ovo ipak ozbiljniji posao i da je to nešto što je budućnost. Mislim, i prosto, a pogotovo i tad, ono što sam ja videla, sam marketing je bio u krizi. Jer pre toga su recimo imali, ne znam, pres konferenciju za neki događaj, za neku kuću, organizujete, lupiću cifru, 10.000 evra budžet. U momentu kad smo mi, ta 2015. treba da radimo nešto, vama dođe budžet za isto to za 2.000 evra. Mislim, što je, i to još idete na pitch, kao se takmičite sa agencijama i shvatate da je tu kriza. Nama su tad došle farmaceutske kuće, mada su kasno došle, pošto one su tek imale sredstava i radile na jednom drugom nivou, ali vi shvatate da prosto prodajete uslugu, mislim, ove usluge uvek najteže prodati, pogotovo menjati svest ljudi je jako teško, to i sami znate iz vašeg iskustva. Ali sam shvatila prvenstveno, znači, da je i budućnost zdrava hrana, ali i da
Mislim, vi sa takvim konkurentom ne možete da parirate. Znači, oni imaju tehnologiju koju smo mi mogli u tom trenutku da sanjamo, mislim, ono, prosto. Ali ono što sam znala jeste da tu bitku možemo dobiti, zato što smo mi ipak... Srbija vas uči tome da se vi prilagođavate. Mi, mislim, ja sam... Meni je ta scena ostala u stvari upečatljiva kad smo mi sedeli na toj, na toj livadici sa vlasnikom te firme i sad ja posmatram svog oca i tog gospodina i, i vi gledate njih dvojicu koji su malo u isto vreme počeli isti posao da rade samo na dva različita mesta, mislim. On je radi moj otac u Srbiji koji je školovan kadar koji je prosto on je jedan taj gospodin koji je drugačijih on afiniteta i koji prosto rastu u drugoj državi, mislim, koji ima, ja mislim, 60 miliona stanovnika i platežnu moć da ne pričamo i koja živi na poljoprivredi. I shvatite gde se oni nalaze u tom trenutku gde je ovde, mi smo ovde. Ne zato što moj otac nije sposoban, nego zato što je prosto žive u jednoj zemlji koja vam ne pruža takve mogućnosti, mislim, mi stalno smo imali te političkih problema, privrednih problema, ekonomskih, mislim, plus svi ti, sve te neki udarci koje je naša država preživjela. To vas uči da se vi snalazite. Vi ceo život učite da se prilagođavate i da preživljavate i da se borite. Mislim, i to je stvarno jedna prednost Srbije. Ja verujem da svi Srbi koji odu preko se mnogo bolje snađu od svih stranaca tamo, zato što to nas, mislim, Srbije uči. To je najveća prednost možda ove Srbije, samo da, eto, malo to drugačije okrenemo. I vi imate ovde dosta uspešnih ljudi koji su prosto su naučili da se prilagođavaju i pogotovo oni koji su uspeli su, u stvari, treba pokupite znanje iz inostranstva i donesete ga ovde. Mislim, sreća, meni je sreća što sam, kad sam došla 2015. u firmu, sam proputovala svet. I to je moja najveća snaga što sam prošla, videla i učila i gledala kako drugi radi. Onda sam ja samo to svoje znanje primenila ovde. Mislim, ništa ja nisam izmislila, ono, možda sam dodala svoj pečat i svoju kreativnost, ali u suštini to je nešto što je, što je oblikovala posla ovu firmu, mislim, i napravilo to što je danas. Kako izgleda firma 2015. kad ti dolaziš u nju? Pa, 2015. je izgledala još uvek po nekom starom sistemu. Ono što je, to je bio sistem koji je funkcionisao, ali funkcionisao u periodu koji je bio prethodno, ono, sistem gde se onako, najbolje firma funkcionisala kad su svi bili u jednoj kancelariji, jer tad su najbrže razmenjivali informacije, znali šta se sve dešava. Ali ono što je prirodno, kako firma raste, kako vi sad menjate te kancelarije i niste više tu na udaru, na izvoru informacija, vi prosto morate da stvarate sistem, neki model komunikacije, neka pravila ponašanja, neke procese, neke procedure. To je, tad je sve bilo, recimo, u glavama ljudi. Mislim, prosto, znači, to se ručno računalo kako se organizuje proizvodnja i Pera zna to da radi. Mislim, ja kažem, dobro, šta ako Pera sutra polomi nogu, pa snaći će se, mislim. I neverovatno koliko je bilo specifičnosti u firmi i da je firma fenomenalno radila u tom trenutku. Mislim, i dalje se posao radi, jer mi smo uvek se radilo, mislim, ono. Ali je prosto falilo taj deo, ono, troškovi, upravljanje financijama, ono, da znamo koliko nas šta košta, kako ide, kako da optimizujemo proizvodnju. Mislim, vi ste mogli ta ogromna uštede da ostvarite samo malom reorganizacijom procesa. Mislim, prosto, tako da firma je radila, ali daleko je bilo od ono firme koja može da iznese neki budući savremeni kapitalizam. Mislim, ono, do tad je to moglo. Da, i dok ste jedini na tržištu, kako da vam kažem, mogli ste da radite na taj način. Mislim, ono, sad kad dobijete konkurenciju, vi shvatate da morate da imate organizaciju koja će biti spremna da prihvati bilo kakav budući udarac koji nas je kasnije sačekao ove 2019. godine. Tako da, prosto bila jedna drugačija kultura, mislim, ono, to je nešto. Kako je iz tvoje perspektive u tom trenutku to što si ti videla, neko faktičko stanje organizacijono i znajući sad da dugoročno, jel tako, to nije održivo, jer opet, ono, prošla si neke uređene sisteme, videla kako to i vam funkcioniše. Kako izgleda sad, bilo da je to, ajde, pretpostavljam da je najpre na komunikaciju sa tvojim ocem kad ti njemu kažeš, e, ovo ne može ovako. Da, pa bilo je teško. Moj otac i meni, prvi put kad je on bio šokiran uopšte tom razlikom, jeste
On je bio nama klijent još davno u toj agenciji. I sad mi treba da mu predstavimo neke rezultate tog istraživanja, ispravljamo neke ankete sa restoranima, sa nekim fokus grupama, sa potrošačima i tako dalje. I sad mi kao njemu dajemo prezentaciju. On čovjek došao, kao misli ćemo i popijemo kafu. A ja otvorim ekran i kao prezentujemo. I onda je njemu šok bio, kao mislim, prosto kao dobro, ako nisam bacio pare što sam te školovao, to bi bio komentar. Znači, ipak se isplatilo to nešto. Ali je shvatio da, mislim, moj otac je jako savremen, mislim, u smislu, iako je, on je inovator, mislim, i vizionar, i on ume da prihvati da je to nešto bolje, ali mu je teško da on voli svoj blockchain papir, mislim. I on je naučio računar, mislim, što je stvarno veliki uspeh i da koristi i savremeno one pametne telefone i tako dalje, mislim, za... Mislim, nikad to nisu imali, tako da je bio, mislim, šok, dosta je tu bilo... Voli on, mi to dogovorimo, onda nekad malo sa strane nešto se ipak malo drugačije uradi, onda ja poludim. Tako da je bilo malo tu nekih onako trzavica, ali je na kraju popuštao, mislim, kad je video da to opet nosi, da drugoj strane nemam više energije da to menja. I drugačiji slo ljudi, mislim, vam je potreban da bi vi mogli da sprovedete te promene. Ono što sam ja naučila za promene, mislim, ja ljude delim, to je sad možda ružno zvuči ili ne znam sad, ja sam vrlo transparentna, ja ljudi delim u dve kategorije. Postoje neke kategorije inicijatora i operativaca. Vama inicijator je ono 0,00% populacije i oni su ti koji donose promene. Znači, oni su ti kome vi date da, ne znam, uradi jedan zadatak, on ga uradi na svoj način i često još bolje nego što ste vi očekivali. Ostalo su operativci koji samo slede. Znači, i sad mogu biti dobri, loši, kakvi god, ono, ali oni vam... Oni samo uklapaju sistem. I vama trebaju za firmu i za bilo koje promjene treba imati više tih inicijatora. Mislim, ja sam bila ta koja je onako inicirala. Ja stvarno imam puno energije, ono, ali jako je teško bilo menjati procese. Mislim, sve bukvalno od bilo koje organizacije, da li je to prodaje, da li su to financije, da li je to proizvodnja, da li je to, mislim, do toga da ste vi gradili, širili poslovanje i sve, mislim... Da sam ja ovde naučila sve fakultete, mislim, od elektrotehnike, građevine do, ne znam, ono, poljoprivrede, tehnologije, sad sam završila rudarstvo, mislim, ono, pošto smo radili one istražne bušne, morate sve to da naučite, mislim, ono, prosto. Tako da, eto, bilo je sa njim u početku problema, ali kasnije, kroz dosta borbe, shvatio da to nešto ide brže i da to nešto bolje funkcioniše i onda pusti, mislim, ono. Šta su bile neke prve stvari i koraci koje si ti odlučila tad da uradiš? Šta je bilo prvo to nešto što je on morao da pušta, recimo? Da. Pa prvo, mislim, prvi korak koji je bio nevezan sa samu firmu, odnosno internu stvar. Znači, prvo je bilo da se odbranimo od konkurenata koji dolaze, znači koji su u tom trenutku uvoze salatu iz Italije i daju dumping cene. Znači, vaša rukola košta recimo 159 dinara na polici, njiho košta 30. Mislim, kako vam kažem, to nije normalno, mislim, ono. I ja sam znala da oni prosto dok dođu u Srbiju, prvo njihova roba uvek starija, mislim, od naše. I onda sam rekla, ok, drugo, treba će im vremena dok to sve sagrave oni. I mi smo prvo krenuli da investiramo u brand, da razvijemo brand, da presločimo firmu kompletno, dizajn da izgleda svetski. Onda smo radili, svaki dan smo isporučivali robu marketima, jer kupac uvek gleda roka. Znači, njega ne, on kad vide nešto 5 dana staro i nešto što je sveže, on će prvo da uzme sveže. Mislim, to je to. Drugo, brat se radi na terenu. Mislim, mi smo ali komercijaliste i dan danas ih imamo na terenu, koji prosto rade sa poslovođem. Jako je bitno da se ispoštuje taj hladan lanac, da se složi, mislim, da to bude sve uredno. Drugo, da gradi odnos poslovođem, jer oni su ti koji vam negde preporučuju robu prosto. I stalno smo komunicirali domaći brend kome se veruje. Smo hteli da izgradimo da smo mi domaći i da ljudi znaju da je to domaći proizvod, da prosto i taj neki dodatna nota u komunikaciji se ostvari. To je, taj prvi moj period je bio usmeren na tu stranu, jer prvo branite ono što od čega živite, mislim, prodaju, ali ako ćete vi posle smanjiti ovde troškovi i odraditi. E, onda sam ušla u proizvodnju. Pre nego što uđeš u proizvodnju, da. Pošto ti je marketing negde i uska specijalnost. I odluka ta da totalno promenite neki brend koji je do tad postojao. Ako bi trebala sad da daš nekome ko nas gleda neke ključne savete, bilo da žele da totalno promene brend ili uopšte, eto, da nastave da ga grade. Šta su stvari i neki koraci
u kojima bi trebalo, u kom smeru bi trebalo da gledaju, da razmišljaju? Da. Pa prva stvar, brend je ličnost, mislim, kako vi želite da izgledate. Mislim, mi smo, znači, i vizualno jako je bitan taj vizualni moment, jer kupci danas, potrošač danas ima 3 sekunde. Mislim, mi kad smo rasli, mi smo imali jedan jogurt, jedan sok, jednu kafu i mislim, jedan kaladont, mislim, vi ste samo to kupovali. Vi danas uđete i vidite gomilu stvari. Kako vi iz gomile stvari da izvučete baš tu, mislim, potrošače pažnja 3 sekunde, ono. Znači, prvo je taj vizualni moment, ono. Drugo, šta je to? Brend mora da ima neku karakteristiku, mora da ima... Mislim, brend se ne gradi samo tim pakovanjem, nego i svim tim marketinškim aktivnostima. Vi gradite neko mišljenje o nekom brendu, ono. Ono što smo mi hteli jeste prva stvar da budemo, mislim, naša misija je da, ono, da omogućimo ljudima da se hrane zdravo, da im to ne oduzima puno vremena. Znači, mi smo hteli da budemo zdravi, moderni, inovativni, da nas tako nekako ljudi doživljave, mislim, to je neka naša bila, i da nas bude svude. I moj bio cilj da svako ko pomisli na zdravo da, i hoće se hraniti zdravo, da mu prvo naš logo bude tu i naš proizvod. Tako da moraju da upakuju proizvod, da znaju prvo kakva ta ličnost tog brenda treba da bude. I druga stvar je, danas vi ne prodajete proizvod. To je što svi, mislim, ne svi, ali mnogi greše, vi prodajete sadržaj, vi privlačite novi marketing, vi imate stari onaj outbound marketing koji kažu, ono, odlazići ga ja zovem marketing, gde su to stari ono TV reklame, oglasi, radio i tako dalje, i gde onaj push strategija gde vi stvarno govorite kupi proizvod, moj proizvod je najjeftiniji, daj vam te i te efekte, ljudi ne vole to. Znači, vi s druge strane imate pull marketing, odnosno pull strategija gde potrošač vas sam traži, i to je taj inbound marketing koji, da li su to društvene mreže, da li je to neki Google, da li je to, nebitno je šta je, ali bitno je da vi stvarate sadržaj, da vi, vas kupci, prosto se interesuju da mu date neku vrednost dodatno. Znači, i to smo mi shvatili 2016-17. Taj bio presek kad smo mi promenili strategiju i krenuli da kreiramo sadržaj. Mi nismo, naša misija je promocija zdravog načina života. Mislim, sam proizvod će doći sam po sebi, kupac će ga kupiti, ono, ali vi treba da mu date vrednost. I onda smo mi radili razne edukacije kroz markete, promocije. Mi smo, nismo promocili našu salatu. Ok, kupite, ali evo ti probaj salatu da jedeš, mislim, ono, to je, pa mu damo priručnik za zdrav život. Evo kako da menjaš neke zdrave navike. Pa napravimo jelku od salate, mislim, ovaj, za novu godinu marketu od 2 metra, mislim, gde se svi slikaju, mislim, nešto, pa tu vidi neki vaš logo, pa organizujemo projekat Mali poljoprivrednici gde decu dovodimo da sade svoju salatu, da ih edukujemo da to ne raste u supermarketu, nego ove, tu negde ipak u prirodi. Ove, pa se malo zanimamo s decom i kroz tu edukaciju mi opet gradimo neku pozitivan stav o nekom onom našem brendu. I ove, to je, pa onda smo se družili sa tim, kad zovih influenceri, kako god ih zvali, mi smo odabrali stvarno ljude koji trebaju da prezentuju naš brend, koji su stvarno kvalitetni, i kroz to što oni rade, mi promovišemo da li je to fitness, da li je to spremanje recepata zdravih, da li je to neki stručni savjet, i kroz njih mi onda zajedno gradimo, mi menjamo svest potrošača, u pozadini uvek negde taj naš proizvod, mislim, ono. Tako da ljudi trebaju da kreiraju sadržaj, znači oni trebaju da se bave potrošačem, da vrše jedan na jedan komunikaciju s potrošačem. A danas je to stvarno, hvala Bogu na internetu i hvala Bogu na tim savremenim tehnologijama, jer vi danas birate pojedinačnog proizvođača, potrošača, i sa njim radite jednu dvosmernu komunikaciju. Znači, i vi treba njega da pitate za mišljenje, mislim, i da prosto sledite šta je to što njima treba. Tako da preporuka je, prvo izgradite brend, osmislite kako to izgleda, onda gledajte šta je to što traže vaši potrošači i nađite načina kako da njima pružite neku dodatnu vrednost, da oni vas traže. To je ta pull strategija koja je imala veći efekat u marketingu nego ono push. Pa i vi sami sad da vam kažete, kupite ovu čašu, vi bi rekli, ne treba mi ona. Ali da vam kažem, znate vi, ako vi uzmete ovu čašu, da li imate problema sa tim, pa negde vam kroz to prodam tu čašu, onda ćete vi kažu, upu, dobra ova čaša, ja ću da je kupim. Mislim. Tako da to je u stvari, a to je tehnika i prodaje, mislim, i to znate. Samo to primenjujete na neke druge kanale i druge načine. Okay. E sad da se vratimo na to, onda ulazimo u proizvodnju. Onda ulazimo u proizvodnju i tako, mislim, ja sam neko ko je školovan, mislim, meni se jako svidio ispiti koji smo imali. Ja sam na fakultetu učila par onako baš bitnih ispita
jedan je bio proučavanje rada, meni je omiljen ispit, gde oni proučavate operacije, mislim, ono, sad to zovu lean metodologija, agilni management, kako god ima sad razne nazive, ali to je prosto, mislim, prosto posmatrate operacije, posmatrate kako prvo da unapredite tu proizvodnju, nama je cilj bio da imamo kvalitetan proizvod, da produžimo rok, mislim, mi radimo sa kratkim rokom i vama tri dana duže u marketu mnogo manje znači para, mislim, veće uštede u smislu bacanja povrata i svega, sad trošak je na nama. Što je što se ne proda u marketu, to mi snosimo, tako da je to vrlo jedna teška bitka. I onda sam učila, prvo sam posmatrala samu tehnologiju, učila sam, čitala na internetu kako što je to funkcioniše. Onda se pitam tako nekim uočim, recimo da ne znam, naša centrifuga koja suši tada proizvodimo neke male rupice, recimo odem na sajme, vidim svi imaju neke veće rupice na toj centrifugi. I onda skapiram, pa ovo je verovatno da bi spustili više vode, mislim, onda, ajde kupimo nove centrifuge, tako ajmo ovo, ajmo ono, mislim, proučavanjem procesa, logičkim zaključivanjem da kako da ubrzam neke operacije. S druge strane, ja sam najdosadnija na sajmovima. Mene već znaju kad odem na sajm, kao, oh, girl from Serbia, mislim, ono, pošto ja postavim 37.000 pitanja, ali vi kroz njih vidite, pitate kako ovo, zašto ovo, kako ovako, i onda gledate kako drugi to radi, i onda polako to donosite ovi u firmu. Tako da je tu bilo jako bitno sama organizacija procesa, pa sam im recimo ubrzala, ja sam tada učila programiranje, gde sam morala da im napravim da ne računaju više peške radne naloge, nego sam napravila ove neke forme, mi to zovemo template, odnosno forme, gde oni bukvalno ukucaju šta je to što će da prodaju i njima sam softver sračuna koliko sirovine da uzmu, kako da spakuju koju ambalažu, bukvalno dajem radne naloge. To i dan danas funkcioniše u firmi, verovali ili ne, mi samo se proširimo sa mnogo većim brojem artikala. Onda je bilo to, onda je bilo slaganje procesa u smislu da organizovanje kako da funkcioniše magacin, pa prijem sirovina, pa kako da se isporuče ka proizvodnji, pa kako to da ide u magacin gotovih proizvoda, kako kupcima, znači slaganje svih tih procesa. Usput je bila i gradnja, jer mi nismo imali dovoljno prostora. I onda sam, pravili smo magacine, prosto smo logički organizovali prostorno, a onda smo smeštali ljude i organizovali te timove kako će da rade, kako da optimizujete smene. Tako da, u suštini, najviše vremena otišlo tu organizaciju i ključno je bilo da postavim proces. Jer vi, kad postavite procese, sledeći korak je bio uvođenje informacijnog sistema. Ja sam odrasla u IT industriji i znam koliko podaci znači. Sve mogu, svi mogu da vas lažu, ali podaci ne mogu. Znači, podaci vam sve kažu. Ja sam mogla i ranije, ja sam radila neki svoj izveštaj, pratila sam iceberg, ja dovoljno godinu dana nisam u firmi, ja izvučem PNL izveštaj, ja znam gde su problemi. Znači, ne mora mi kaže da ovome pukla guma na kolima ili ovaj potrošio, sve vam podaci otkriju, mislim, kroz trošku u suštini. I onda smo slagali, sve procese sam složila, sve ljude sam složila i onda smo uveli informacioni sistem, on u realnom vremenu, ERP, takozvana rešenja. Mi imamo Pantheon i imali smo vrhunske konsultante s kojima smo stvarno prezadovoljni. Mi smo u rekordnom roku, mi smo za mjesec i po dana uveli informacioni sistem, što je uspeh za bilo koju industriju, ali zato što smo mi složili procese pa tek uveli sistem. Ono što je greška kod mnogih ljudi, jeste što mi se kupit će softver, rešit će probleme. Mislim, to je najveća zabluda. Znači, neće vama softver rešiti vaše probleme, nego vi morate sami da postavite proces. Ali tad smo napravili taj sistem, nama je sve u realnom vremenu. Bukvalno od momenta kad onaj magacioner uzme robu i izda proizvodnju, to ide direktno, to se sve kroz sistem vidi. Tu je najveći posao bilo da se obuče ljudi da rade na računaru i da skapiraju da to što su radili fizički, da mora da se prenese. Ali i to se da, mislim, rešiti. Koliko je težak taj deo? Znači, dolaziš, firma već, eto, funkcioniše da. IH godine i bez tebe, i ti sad dođeš i kažeš, ovaj proces više nije takav, sad će onda bude ovakav i sve to. Koliko i šta si radila da se izboriš sad da ti ljudi koji su starosedeoci tu, a ti si, eto, i možda te neki znaju kad si bila mala beba, došla i sad menjaš nešto što već funkcioniše, je li tako? Jo, jako je teško. Znači, to je najteže. Mislim, ja sam mnogo vremena, mnogo energije uložila, mnogo sam malo spavala. Ja sam za 7 godina spavala 4 sata dnevno. Mislim, to je jedan onako stvarno rudarski posao. Ali polako, kad prvo tražite ljudi koji će najpre da prihvate promjenu. Mislim, jako je teško, možda su me neki i osuđivali u nekom trenutku i, mislim, to je prirodno, ljudi ne vole promjenu, ali sam ja uporna, ja sednem i radim sa njima. Mislim, ja
prvenstveno, to sam nasledila od oca, mi poštujemo ljude. Mislim, nama, mislim, meni to nije običan radnik. Ja sam malten u tom trenutku znala svaki radnik i kako se zove, kako se zove žena i zašto je došla i šta radi. Mislim, znala sam cijelu istoriju. On je za mene čovjek, on meni nije radnik, mislim, ono. I onda često ja i odem i radim sa njima i postavim, znači, prosto na taj neki nivo, da kažem, se spustite i radite sa njima, mislim, i onda drugo, pokušala sam i njih često da uključim, jer oni bolje proces znaju od mene, mislim, i onda kad ljudi se uključe, onda i oni, vi shvatite koliko su oni konstruktivni, najbolje ideje vam daju, a onda kad oni daju tu ideju, onda lakše nose posle, mislim, tako da je to... Jer je to njihovo, nije tvoje. To je njihovo, ono. Ove, pa onda je bilo, mislim, ja se sećam kad smo magacin uveli, taj, to mi je bilo onako vrlo simpatično, ove, kad smo uveli sad sve se izde kroz magacin, imali smo kao kancelariju magacin, imali smo neki prostor, prozor, gde su oni, kao mi njima dajemo kroz prozor papire, šta oni da spreme, i onda smo se znači, to šalter, kao da jedu pljeskavice, onda ja odam kupim im pljeskavice, sutrada najmu svi pljeskavice, mislim, ono čisto, mislim, kroz, onda oni to lakše prihvate, mislim, ono prosto, a onda kad vide da neke stvari mogu brže da urade ili da završe, nisu ni oni ludi baš da sede da ovde ceo dan da rade, mislim, i ti ljudi imaju svoje porodice, mislim, i hoće da idu kući, mislim, to je greška što kaže, sad oni kupuju sate, ne znam ja šta, mislim, prosto njima lakše kad se nešto lakše radi, mislim, kad on ne mora 100 puta da se sagne, nego mu napravite da samo prenese, vi štedite vreme, a s druge strane, ovaj, kako se zove, ubrzavate operaciju. I jako je bitno pričati njihovim jezikom. Mislim, ja sećam svoje scene kad sam prvi put ušao u proizvodnju i sad sećam, oni pakuju neki radnik i bio i sa svakom komila rukole dole na podu, pala, mislim, on. Sad on nema osjećanja. Kažem, dobro, znaš ti koliko si ti para ovde bacio? Kažu, nemam pojma. Rekao, ti bacio tu 3000 dinara. Znači, kada on shvatiš, stvari, oni nisu glupi, oni znaju, samo im treba na jedan način objasniti da to... I onda, vidite što mu ne padne na pamet sledeći put da baci to rukolu kad shvati koliko to košta. Ja ne kažem, nećemo mi njega da kažnjavamo po tome, nego samo da shvate. Kad ljudi shvate suštinu, onda drugačije razmišljaju. Tako da je to, to su bili neki načini. Teško je bilo mnogo. Kažem, dešava se da odem u 6 ujutru, vratim se sutradan, posle, ono, sutradan uveče kući. Ove, ali prosto morate budete tu i morate da ispratite proces. Znači, ne možete vi kao, ja sad uveo novu proceduru i kao super, ode mi ta procedura živi. To dok zaživi treba vremena, mislim. Ono. Koliko je okvirno vremena sad ako možeš onako da daš od trenutka kad si krenula da se baviš tim, do nekog trenutka kad si rekla, e, ovo počinje da liči na ono što mislimo da treba? Pa evo, 2015. sam došla, 2020. smo već počeli, krajem 2020. dobijemo onu pravu formu. Mm-hmm. Ono što bi podiže su zvali ono top forma, da ulazimo u to. Ta, ja sam mislila, ja sam došla u doba adolescencije ove, i eto, skoro, pa eto, koliko mi je to, pet godina, mm-hmm. sigurno. Ono, a mislila sam da će to biti za 2-3 meseca. Znači, ali u suštine je bilo što ste imali bočne udarce. Jer vi ste se borili s jedne vreme sa konkurencijom, preživljavanjem roba kratkog roka. Mislim, rad u poljoprivredi je težak rad. Mislim, kad ja bih volao da imam proizvod 1 mesec roka, pa mislim, bi svi u firmi pevali, mislim, išli srećni kući. Mislim, ono, vi ovde zavisite od 1000 faktora, mislim, da vam je stigla salata, da li je udario grom, da li je zaustavljen kamion na granici. Mislim, jako je teško raditi poljoprivredu. I, ovaj, i pogotovo što se borite s tim rokom, da će to stići, pa vama je nemoguće da sve što isporučite bude savršeno, mislim, prosto sa tom količinom artikala, ali vi onda morate nađeti način kako brzo to da premostite, mislim, ono. I ovaj, u sve, naravno, udarce koji su bili u tom periodu, to je jako teško, mislim, ono, mislim, najbolje bilo smo se mi zaključali 3 meseca, ajmo sad svi da organizujemo, to je nemoguće, ono, nemoguće. I zato je trebalo 5 godina, a pogotovo što... Da se ja možda ranije organizovala firma, sam ja došla 2012. Ja sam tad isto njima pomagala u jednom svom periodu svog života sa prvom trudnoćom. To se sećam, da sam tad sređivala neke procese u tom trenutku. I tad je to bilo mnogo lakše. Mi smo neki 30 marketa, neki 30 proizvoda, ne znam koliko zaposlenih, bilo je nešto malo. To je, da sam ja tad napravila, mislim bi bilo mnogo, mnogo lakše. Ono. Znači, ovo kad vi dođete, tad smo već radili 100 i nešto objekata. Već se to proširilo, cijela proizvodnja i sve to. I vi tad treba da kao to ovaj, organizujete. E, tad je bilo mnogo teže. U sve bočne udarce, mislim. Je li bilo ljudi koji su u tom procesu profesionalizacije poslovanja, da ga tako nazovemo,
napustili kompaniju? Bilo je svega. Znači, ono, bilo je, pa mislim, prosto neki ljudi ne mogu da se uklope, mislim, ono. Znači, vama se može, vi u firmu možete imati savršenu firmu i dodajete savršenog čovjeka koji neće se uklopiti u firmu, mislim, prosto, ono, to su sad neka nepisana pravila, mislim, ono, bilo je ljudi kojima prosto ne prija promjena, bilo je ljudi koji sami otpadnu, mislim, prosto, ono, se osjeti više, kao bilo, mislim, svega je bilo, mislim, to nema, kako vam kažem, pravila, mislim, u tom delu, mislim, to je, ono, ali dosta ljudi, mislim, otišlo, promenilo se mnogo, mislim, to je prosto. I drugo, i vi kad birate, pa mislim, ja ono što duboko verujem, vama bez toga da vam je čovjek 6 mjeseci u firmi, ne možete da znate. Niti on zna da li je vaša firma za njega, niti vi možete da znate da li je ovaj posao, da li se on uklapa u vašu firmu. Šta su neke stvari koje možda ti gledaš pa da pokušaš da proceniš da li će on biti dobar fit za kompaniju ili ne? Pa prvenstveno znam ljude i znam kulturu firme i znam šta hoću da dobijem od toga. I onda gledate ličnost. Znači, meni je nebitno šta je završio, koja šta je, mislim, bitno je profil tog čoveka, mislim, prosto. I ovde su, ja tražim radnike. U smislu, ne radnike, mi kažem i menadžeri to, ali nama trebaju ljudi prosto s integritetom i ljudi koji će da zasuku rukave i da ginu za firmu, ali da će nešto da promene, mislim. Ne možete imati menadžera koji ono sedi u kancelariji, a dole živa proizvodnja, mislim. On mora da zna tu proizvodnju, on mora da osjeti da vidi šta, s čim upravljate. Recimo, McDonald's ima dobar primjer. Svi koji su ikad se zaposlu u McDonald's, prvih mjesec dana rade u restoranu. I to je najbolji recept, mislim, ono. Tako da, ja tražim, mislim, prosto procenjam, mislim, ono, i znam šta mi treba i onda gledam ličnost na prvom mjestu. Desi se da pogrešim, mislim, daleko od toga. Često sam se ranije, sam se onako zaletala, sad malo ipak iskustveno. Već znate ko kako može i šta je. I onda je jako bitno kako uvedete tu osobu u posao. Mislim, što mi je isto bitno da imate neke korake i neki period, 3 mjeseca treba da uopšte skapira gde je došao, mislim, i šta ga čeka. A onda sljedećih 3 mjeseca vidite kako to sve funkcioniše, mislim. Ali je teško naći. Mislim, prave ljude treba vremena. To je meni jednom davno jedan menadžer rekao, prave ljudi dolaziš kroz fluktuaciju, mislim, ono, da prođe više njih dok ne dođete do pravog čoveka. I to je živa istina za mene. Pored tih promjena koje si pravila, eto, u brendu, u proizvodnji, spomenula si i da ste menjali kompletnu strategiju kompanije. Jeste, šta je to podrazumevalo? Pa, to je podrazumevalo jedan lep, imali smo težak udarac. Mislim, tad smo već postavili, taman smo postavili proces, uveli informacijni sistem i onda smo preko noći ostali bez saradnje s jednim od najvećih trgovinskih lanaca. I to telefonskim pozivom, što je onako bio onako tek udarac, mislim, da vi bukvalno od sutra ne radite, a vi ste sve napravili taj dan. I što po meni nije poslovno, ali mislim na stranu. Sad ja sutradan dolazim na posao, ljudi već, kako vam kažem, ono, već se pakuju da idu, mislim, kao kraj firme. Sad pali su svi. I ja sad ih okupljam, tu smo taj neki core team, okupili smo se u drugoj kancelariji u jednom prostoru. Sve treba dođete govor tim ljudima i da ih podignete. I ja sam stvarno iz iskustva naučila, mislim, mnogo stvari mi se dešavalo, da nam se najteže stvari vam se dešavaju sa razlogom. Uvijek postoji razlog i da uvijek posle kiše dođe sunce. I ja sam njima rekla, tad sam koliko preko ljudi, ovo je najbolja stvar koja je nama mogla se desiti. Koliko god je ona teška u ovom trenutku, verujte mi, mislim da bolje nije moglo da nam se desi. Prva stvar, morate shvatiti da ova firma postoji toliko godina i da smo mi prvo nastali iz ideje. Mislim, moj otac je dobio ideju, javio se na konkurs. Mislim, drugo, mi smo fleksibilni, preživjeli smo sve moguće ono dešavanje na tržištu. I mi imamo tim ljudi, mislim, koji vam, ono, mi smo sposobni da se prilagodimo, fleksibilni smo, znamo da radimo timski, znamo, mislim, mi smo za dan se dešavali da izbacimo novi proizvod ili novi pogon da napravimo. Mislim, mi smo takav tim ljudi, ne možete tek tako da sretete. I rekao, i sad je na nama da imamo šta ćemo dalje. I onda se ih podelilo u grupe i onda su svi otišli, dobili su par sati ono vremena da izađu sa idejama timski, izađu idejama šta je to što mi možemo da radimo. I onda ljudi kad dođu posle tih par sati i prezentuju, vi shvatite da imate još gomilu drugih opcija kod da nijem samo to što ste vi radili jedino u životu.
što je dobro. Ove, a s druge strane, to nam je ubrzalo dalji razvoj. Mislim, jer smo mi onda bacili u šestu brzinu i krenuli da širimo sa te druge segmente. I to brzinskom brzinom jer ide leto. Nama leto najgori period ono, ove, u poslovanju, mislim. Ove, prvo je to bilo. E, onda sam ja 2000, tad sam dobila konačno te svoje podatke. Ja sam u julu mjesecu se zatvorila i analizirala sve te podatke i videla gde šta mogu da optimizujem, na koji način sad vi to gledate sa one ekonomske strane, šta i kako možete da donesete neke odluke. I okupam ljude, sećam se 29. juli 2019. godine, mi se skupljamo na Splavu druga priča, gde sam okupila taj svoj kor ljudi. I tad sam rekla, znači, ova firma na prvom mjestu, znači, mi nećemo imati više ni jednog kupca koji preko 15% prometa će bude našeg poslovanja. To vam daje neku stabilnost. Drugo, mi ćemo budemo ti koji ćemo da diktiramo uslove, neće nama više niko da diktira uslove. Treće, treba da radimo, ovaj, da stvarimo bolje rezultate sa manje uložene energije. Ja sam to zvala ROEI, Return on Energy Investment, to mi je mudrčica. I četvrta stvar je ko mi ćemo da izvozimo. I tad sam se zarekla da ćemo da ovaj, krenemo u izvoz. Ovaj, tad smo radili, to su nam bile četiri strateške, da kažem, neke stvari. To je bilo, znači, ajde kažem, taj kraj skoro, 2019. godine. Mi smo se onako poravili, izneli smo tu godinu ovaj, finansijski. Tad smo dobili veliki projekat plastenika i još smo otvorili neke druge lance. I stvarno su onako počeli razvijemo restorani i tako dalje. Promenili smo, već smo krenuli, menjamo strategiju. I sve to super do 2020. u martu, bup, korona. Ovaj nasledi drugi težak onako udarac i mi sad kao, o, sad ono svi već kao kraj. Međutim, korona je stvarno dosta dobrih stvari donela, mislim, jeste to bio onak udarac. Prvo pomogle su nam mere vlade tada za likvidnost i to smo, mi smo uzeli te mere. To vam je onako da u trenutku, ono, da ne razmišljate samo o financijama, nego da se bavite preživljavanjem, mislim, ono, to je to. Onda smo snažno razvili Horeku, verovali ili ne, ovaj, u vreme pandemije, jer smo prvenstveno ovaj, i obilazili restoran, imali više vremena i da pričamo sa njima i da razvijemo, da imamo kako to sve funkcioniše. S druge strane smo im davali neku, kao da kažem, kreditnu liniju da mogu da povlače robu, ovaj, da bi mogli da, ovaj, prosto, da i oni premoste, mislim, jer je i njima bilo teško. Ovaj, a, ove, bilo je to. I imali smo vremena tada da razmišljamo o ovaj, malo, u trenutku se odmaknemo i ja bar da sagledam u kom pravcu dalje da širimo ovaj, kako se zove, poslovanje. I tada je nastala ova ideja da, ovaj, šta smo primetili u stvari? Primetili smo prvenstveno da sve teže uvozimo robu, da roba koja stiže iz Evrope stiže lošije kvaliteta. I da u suštini treba da jačamo sopstvenu primarnu proizvodnju, prvenstveno zbog sebe, da smanjimo materijalne troškove, odnosno da ostvarimo tu veću ove, razliku, ove s jedne strane, a s druge strane da nam da neku šansu za izvoz. Jer mi nemamo puno prostora za izvoz. Mi smo tik pred korona otvorili Crnu Goru markete, tako da je dobro bilo što imamo i markete i restorane. U koroni su marketi rasli i tamo nam je dobro došao i taj izvoz u Crnu Goru. Tako da s te strane smo imali to ovaj, prodaju, imali smo dodatnu likvidnost preko države, ove, a onda smo razvili restorane i okrenuli se izvozu. I tada sam ja uzela, radila ove, te svoje konkurencije, ove, malo, ove, pošto su oni nešto međusobno, ove, nastale su neke situacije kod njih, onda sam ja malo uzela da analiziram njihovo poslovanje, jer što su oni došli ovde, počeo su rade tu ruku ili spanet za izvoz u Rusiju, jer kad su oni došli, sigurno tu ima neke matematike. Ono. I onda sam ja počela malo to da pručam. Hvala Bogu, ove, došla sam do njihovih kadrova ove, i onda sam sa njima, ove, faktički oni su već tad otišli iz firme ove, i seli napravila biznis plan i uradila analizu i shvatila da je to jedan jako lep biznis ove, koji ima smisla i sa tim otišla krajem 2020. godine u banku, u Erste banku koja nas prati već koliko radimo preko 10 godina sa njima. I iznala biznis plan da u jeku korone daje mi kredit preko 2 miliona evra da mi odemo u ovu, i za poljoprivrednu proizvodnju. I, ove, i stvarno oni su analizirali, biznis je jako kvalitetan i jako je, mislim, onako, realno smo dali kako šta može da se realizuje. Pritom smo, hvala Bogu, konkurencija nam je odškolovala kadar, tako da je to bila isto dobra strana konkurencije. Em što nas ponapuno predili poslanju, em su nam odškolovali kadar. Tako da mi sa svim tim znanjem ulazimo u, ovaj, u ovu investiciju. I za godinu dana, znači mi smo tačno pre godinu dana na njivu, kupili smo zemlju, to je bilo sve detaljno. Mi smo za godinu dana
sagradili 11 hektara plastenika, sagradili 4 km infrastrukturnih puteva, kupili svu mehanizaciju i zaposlili i obučili kadar i mi smo već krenuli prvi izvoz u Rusku federaciju da negde u septembru mesecu. I izvesli smo određeni broj kamiona dok god smo imali proizvodnju, pošto zimi je nemamo. I prošli, naravno, sve te dečje bolesti i stvorili jednu stabilnu osnovu firme, tako da naša firma ove godine treba da bude bar 20% da bude izvoz, što region, što druga tržišta. I to prvenstvo poljoprivrednih proizvoda. S druge strane, Horeku smo ozbiljno razvili 2020. Smo stvarno eksplodirali 2021. Znači, nam je Horeka sad skoro, pa mogu reći, će ove godine biti možda i 50% prometa. To je. I plus smo razvili saradnja sa marketima i dalje se proširilo i na tu trgovinu, sem tih prerađenih proizvoda. Otvorili smo i druge lance i tu smo se razvili. Ušli smo u trgovinu sa organskim voćem i povrćem, pakovanjem tog organskog voća i povrća, tako da nam i to dalo neku dodatnu stabilnost. Tako da ove godine, ja mislim, ćemo samo da ubiremo plodove svog tog rada.